Juče je gospodine Ćiriću zasedao Socijalno-ekonomski savjet Republike Srbije i odmah na početku pitanje, s obzirom da se u medijima jako govori o tome, da li se razgovaralo o predlogu sindikata da se koriguje zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju, pogotovo kad reču u pitanju član 70a? Tako je, upravo je juče održan Socijalno-ekonomski savjet Republike Srbije, međutim, nije bilo reči o izmenama i dopunama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, jer je Socijalno-ekonomski savjet još pre godinu dana tu našu inicijativu uvažio i prosledio mišljenje Vladi Republike Srbije. Sada je na potezu Vlada Republike Srbije koja treba da uradi predlog izmena i dopuna zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, prema kome bi svi oni koji napune 65 godina, za njih kasnije penali ne bi važili. Ja sam, kažem, u neposrednom razgovoru sa sekretarom Socijalno-ekonomskog saveta pre održavanja sednice Socijalno-ekonomskog saveta saznao da to neće biti na dnevnom redu, jer je upravo ta tema za njih završena i na potezu je, kao što sam rekao, Vlada Republike Srbije. Međutim, u medijima postoje oprečna mišljenja. Neki govore da je ministar rekao da nema izmena zakona u ovom delu, a opet neki mediji objavljuju da će biti promenjen član 70a. Vi znate da sam ja po prirodi optimista i mi u Savezu samostalnih sindikata našeg grada očekujemo da će se ipak izmene i dopune zakona o radu naći na vladi, odnosno da će vlada uputiti u skupštinsku proceduru. Formirana je radna grupa, bez obzira što je pre nekoliko dana u medijima rečeno iz ministarstva da neće biti izmene zakona o radu, ja očekujem, opet kažem, izmene zakona o radu. Mislim da vlada na neki način taktizira, jer samo po osnovu penala negde oko 1.800.000 dinara ostaje u budžetu. 12 meseci, to je negde preko 20 milijardi i pitanje je samo kako će vlada ta sredstva nadomestiti. Da li će ići na dizanje starosne granice ili na zamrzavanje penzija, ostaje da se vidi.